Poslednjih dana 2020. godine 1. i 2. januara na parkinzima u Vrnjačkoj banji tražilo se mesto više. Veliki broj registarskih oznaka iz svih delova Srbije govori da je banja još jednom bila interesantna destinacija za doček nove godine. U toku praznika mi nismo vršili naplatu 1. i 2. Bilo je, da kažem, više gostiju pre praznika i posle praznika, kao i do sada, naše mesto su dosta solidno popunjene. Što znači da je posvećenost u banji dobra. I narednih dana radno vreme parking servisa biće izmenjeno. A ovako mi 6. to jest na banji dan radit ćemo kao i do sada 7 do 20 časa vršit ćemo naplatu, 7. na Božić nećemo vršiti naplatu, 8. pa nadalje ćemo raditi normalno. Naravno mogu platiti kao i do sada puštenjem SMS-a porukama i kupovinom kartica, dnevnih kartica, satnih kartica na našoj blagajni i na prodajnim mestima gde mi sa shodnim distributerima imamo već ugovor. U prvoj zoni postoji ograničenje na 120 minuta plus 60, u ekstra zoni 60 plus 60. Na poslednjoj ovogodišnjoj sednici Vrnjačke skupštine novom autoprevozu je odobreno povećanje cena usluga parking servisa. Poskupljenje je minimalno jer su imali u vidu stanovnike Vrnjačke banje. Tu je došlo do promjena cena, mesečna karta je sa 1060 na 1200 dinara, satna karta je u prvoj zoni sa 40 na 45 dinara, ekstra zone sa 45 na 50 dinara. U javnom preduzeću novi autoprevoz u saradnji sa lokalnom samoupravom nastojaće da povećaju broj parking mesta kako bi ublažili problem parkiranja u banji.